Dođite svi do mene. Ajmo, ovdje, stanemo svi, ovdje, smakljamo se. Ajde da vidimo, da podignemo ruke ko će da pobedi, da vidimo ko će da pobedi. Bravo, svi su pobednici. Ajmo da se smakno čekamo, znači ovako, znamo da brojimo od 10 do 0 i kad čujemo 0 idemo, onda krećemo. Možemo, smo se razumeli? Svi odjednom trčimo, samo da vidim ko je razumeo, da podignemo ruku ko je razumeo. Znači trčim, brojimo od 10 do 0. Ali ne možemo, znači ovo je linija, ne smemo da pređemo ovu liniju. Ajmo drugarioci, gledajte se u mene. Gore je jedan čika na sredini staze, u jednoj majici, onako, evo ga mašam, maknite mi njemu, maknite mu. Znači, trčite do onog čika i nazad, može. Jesmo spremni? Ne čuju nas, spremni smo. Bravo, ajmo sad da brojimo, 10, nemo neko da krene pre 0. 5, 4, 3, 2, 1, 0, idemo! Bravo, drugari! Mogu mame, mogu dati, naravno. Samo vas molim da se povedite sa staze, jer je bezbednost naših drugara najbitnija. Povedite se sa staze, molim vas. I evo imamo najbrže drugare, bravo! Divno slike danas u Ovčar banji. Bravo za mame, bravo za imamo malo povređeni koji ustajemo, nastavimo dalje kralno. Bravo, svaka čast. Ima i suza, ima osmih, ima svega. Lepo vodu, peti festival zdravog duha, bravo mame, bravo tate, bravo drugari. Za klince učesničke medalje, uskoro će organizator uručiti našim drugarima, našim budućim trkačima medalje kao uspomenu za današnje druženje u Ovčar banji.